i to je ono na čemu ćemo mi zasnivati naš rad. Kad je u pitanju, ministarka je pomenula konferenciju, međunarodnu konferenciju rada na kojoj Srbija kao punopravna članica Međunarodne organizacije rada učestvuje, nekoliko snažnih poruka, danas smo se i dogovorili da pravo na bezbedno i zdravo radno mesto koje se vodi kampanja da uđe na narednoj konferenciji u fundamentalno pravo, da to bude poruka iz Srbije, jer smatramo da tu postoji apsolutni konsenzus da je zdravo i bezbedno radno mesto prioritet. Zadovoljni smo što će jedan od prvih zakona nove skupštine, skupštine u novom sazivu, biti usvajanje zakona o bezbednosti, novog zakona o bezbednosti i zdravlju na radu, jer on donosi poboljšanja i on će se morati poboljšati nakon određenog perioda primene, ali u svakom slučaju donosi poboljšanja i mislimo da je dobro što će to biti završeno u ovoj kalendarskoj godini.